svima, moje ime je Zlatko Strunac, samo preko Skype-a Aleksandar Janković, koji se ovog vikenda borio u Vršcu. Aleksandar, pobedio si u prvoj rundi tehničkim nokautom. Šta možda kažeš o ovoj borbi i tvom prošlom protivniku? Ćao Zlatko, pozdrav tebi i svim pratiocima i slušalcima MMA Novosti. Poborio sam se u subotu na Combat Challenge 11 protiv bosanskog takmičara Branislava Dosenovića. On je do tada imao dva profesionalna meča, ali ja sam znao da on, dečko, nije na mom nivou i samo nisam teo da budem arogantan i da ja tu napred pričam kako nema šta traži sa mnom i slično. Međutim, to se ispostavilo tako zato što bukvalno posle 10 sekundi sam ga bacio, došao u mount, počeo da radim ground and pound i da, on je tu počeo da tapka, što je mene jako iznerviralo. Sudija je došao da prekine meč, ja sam ga posle toga udario još 2-3 puta, ali nema veze, uglavnom pobedio sam ground and poundom, tehnički nokaut u prvoj rundi. Da. Ja sam čuo da ti trebaš da se boriš na Megdanovoj prvoj priredbi, koja će se održati 22. aprila u Novom Sadu. Da li je to istina i da li već sad znaš možda ko bi ti mogu biti tamo protivnik? Pa znaš kako, ja do ovog meča nisam želeo da razmišljam o tome, hteo sam prvo da završim Combat Challenge, a za Megdan FC se bio pominjao neki Belgijanac, međutim čekalo se potvrda, ali on, koliko sam ja upućen u to i kako su meni drugi preneli, od toga nije bilo ništa. Sad, šta će da bude dalje, ja ne znam, voleo bi da se borim na Megdan FC-u iskreno, ali očekujem da mi nađu protivnik. Za sad nemamo nijednog konkretnog borca koji bi mogao da se bori sa mnom. Da, ali da kažem da pomognemo malo organizatorima, s kim bi ti želeo da se boriš tamo? Na Megdan FC-u ja stvarno ne znam ni jednog borca iz Srbije s kojim bi mogao da se borim, ali generalno koga god da mi daju u kategoriji do 70 kila, ja ću se boriti bez problema, tako da ja ne odbijam borbe. Osim Megdana, da li već sad imaš neke planove s nekim drugim organizacijama? Pa nemam, znaš, borio sam se 3 puta u zadnja 3 meseca i ako sve bude u redu i dobijem protivnika za Megdan FC, onda ću nakon toga napraviti malu pauzu. Zato što, znaš, za 4 meseca, 4 meča počne se da možda ne dođe do prezasićenja i onda bi da odmorim i telo i od skidanja kila i od svega toga, tako da vidjet ću još jedan meč sigurno u narednih mesec i po dana, Megdan ili neka druga organizacija, onda ću napraviti malu pauzu i onda ponovo, ali generalno nemam ni jedan zakazan meč. Aleksandar, hvala te na ovom intervjuu i nadamo se da ćemo te gledati na Megdanu. Hvala Zlatko, hvala tebi i ništa, čujemo se kada bude nekih drugih novosti. Ćao. Ćao.